Da. Svašta ću još da čujem. Ako može još jedna pesma. Pesma? Da vidimo. Gazda, Molim. Pivce. Pivce, dobro. Gospođa Rajna. Izvinite, još jednu pesmu. Gosti vas mole. Gospođa Rajna, jedan stari šlager. Idemo. Dobro. Ponoć već je davno prošla, Marijana nije došla na prvi randevu. O Marijana, slatka mala Marijana, tebe ću čekat ja dok svane dan. O Marijana, slatka mala Marijana, tebe ću čekat. Tila pobači, ti već stigla. Delio deci paketiće. Da li bi ti popila nešto? Pivce. Donesem ja tebi pivce. Bregovi su ostali za nama, plavo more zavičaja mog. U daljini setna zvona zvone, serenadu srca mog. U dalekom nepoznatom svetu pratila me uvek pesma ta, blažila mi ona bol i setu, sećala na rodni kraj. Šumi, peni, plavo more, za brodom srebrnosta trag. U daljini gledam gore, u moj grad se vraćam drag. Bregovi se uzdižu pred nama, njive drage zavičaja moj. Načikam, izvolite. Pivce. Opet zvona A ko je ovaj čovjek što tako lepo svira? Nova Švaler. Noha, ti boju od dva, ciganju u trame. Noha, ti ova. Stara Švaler mnogo lepa, a novi Švaler mnogo lepo svira. Stara Švaler ima lepa brada, a novi Švaler djenjurijan zongorazi. A muž? On je luda, čorav. Vekovi su ostali za nama. Ovaj vek je bio mnogo gadan, mnogo jada, mnogo krvi, ali i mnogo srca, mnogo duše i mnogo ljubavi. Deda Mraze, pa što si zaledio našu Rajnu, pa je ovako hladna, pa što ne ojužiš malo, pa je od kravi. Hoće, deda, hoće. Vas će, deda, da ojuži, a čoravog muža će da zaledi. Lister. Hvala. Lele, bato. Lele. Šta je bilo?
Ajde, momci, ako može, mi ovdje spremamo, treba sto, kitimo, čekamo. Ajde. Koga čekaš? Čekam Deda Mraza, Novu godinu, momče, čekam. Pali. Pali, bre, nestani, što me gledaš, čoveče? Dobro. Dečko! Imaš tako pečenje? Imam ovo... prasiće. Nećemo prasiće. Sad smo ga skinuli sa raža. Nećemo praseđo. Dobro, čuo sam, nema da se... Jagnječinu, ej, jagnječinu, ili imate? Šta? Jagnječinu, od jagnje meso pečeno. Ne, nego od magarca, pa znam da je jagnjećina od jagnjeta, ima. 2 kila donesi. Šaponjak i od rebra, ako može. Dobro, znači bud bez kosti. Šta je to? Si čorav? Čuka valjda. Zaštićen od udara, vode, vatre. Plaćen 4 glave. Ja? Kad je plaćen? Prije 2 godine. 200, može. Okej. Daj mi to. Aha, evo hoću. Drži ovo tamo. 2 kile od buta. A šaponjak? Nema? Čaponjak pojela kuvarica. Pogledaj. Dečko! Čas! Molim. Mi bi malko zablažili, donesi ni tortu s orasi. E pa tortu ćete da dobijete, ali orasi ne smo tresli ove godine. I da čumre! Šta je ovo? Alkohol. Samo ti me ne ručkaj, Đole. Ručkam, bato, ručkam. I polako ova stvar meni počinje da se razjašnjava. Ajde, govori. Vidiš, ove pare izgleda da sam ja odavno nekom dao na zajam. A kome je to? Izgleda da je bilo mnogo odavno kad se i ja ne sjećam kome je to. U međuvremenu je kamata narasla, pa zbog toga je sad to ovolika lova. Naraslo, a? Naraslo. Ako smo završili, gospodo, da se ide, gotovo. Jeli, da mi igramo do kraja? Ne znam. Ajde, igra se dalje, okej? Slušaj, sad sam primio, mada mi uopšte nije potreban. Ali penkala to ne primamo, jel? Ako sad tražiš penkala. Jeli, Burazeru, Molim. ti meni izgleda ne veruješ. Zašto? Ali tebi moja faca izgleda sumnjivo, u čemu je problem? Ne, zašto? Ne, u redu, ako ja ovde nekom ne ulivam poverenja, ajde da se dogovorimo. Imaš poverenje, čovječe, ali moraš da imaš keš. Nemojmo, neće u penkalu. Čekaj. Ovako nešto. Šta ti to? Zlatne minđuše. Ima tu i neko kamenje. 500 maraka. Juče kupljeno. Pa ne znam, mislim. Ajde, ako je valjalo moje ribi, valjda će i tvoje. Jel imaš ribu, švalerku, ženu, šta furaš? Pa dobro, ajde, djeci. Alo? Biso, dušo. Pa prošao sam danas cela skripta, zamisli. A ne mogu više da učim. Evo sad ću da dođem, samo ti kupim jedan mali poklončić. Pa tu sam u jednoj juvelirskoj radnji, evo, merkam jedne male, fine, zlatne minđušice sa crvenim rubinčićima. Jao, šta će to tebi da stoji? Srećo. Evo, dolazim, samo da mi ovo zapakuju. Ajde, ljubim, ajde. Ćao. 500. Može. Okej. Igramo, jel? Igram. Dobro. Izvolite tortu, samo nisu nafilovali. Hvala. Dečko, donesi ni 2 kafe, slađe. Dobro. I račun.